Konnichiwa, dobrodošli u moj novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu radimo malo ozbiljniju temu. Znam da ste vi mene navikli da me gledate onako svu happy, da radim samo uglavnom zabavne teme, zabavne stvari, ali nekad prosto mora da se osvrne i na malo ozbiljnije teme i na neke ozbiljnije radnje. Ja, pošto ja snimam za TikTok, smatram da sam ja elokventna da pričam o ovoj temi, ne znam da li se to tako izgovara, izvinite. Uglavnom, smatram da ja mogu da pričam o ovome zato što krivo mi je da se ovakve stvari događaju uopšte. Reč je o smrtonosnim izazovima na TikToku. Da, znači ja sam u nedelju kad sam se spremala za live 16. jula, ne znam sad, ja ovo objavljam sutra, kad vi gledate to je danas, kad vi gledate u sredu, ja sam radila nedelju. I taj dan, pre nego što sam radila live, pre nego što sam trebala da se spremam, moja baka me zvala da poslušam, pošto Jovana Jeremić je sa gostima pričala o toj temi, o TikToku i o tim stvarima, o tim opasnim izazovima. Za neke jesam čula, bila za neke tih izazove, za neke nisam čula i zgranula sam se prosto. I čula sam čak i jednu strašnu stvar sa Twitterima, ne sa Twitterima, sa Twittera. Sve ću uglavnom da vam kažem, ali zašto ja radim ovaj video? Zato što ja sam više videa na tu temu pogledala. Ja prvo da vam kažem šta mislim o tim izazovima. Prvo ću to. I šta mislim o svemu tome generalno. Meni je to apsolutan bullshit da neko mora da radi te izazove da bi postao popularan. Ne. Da li sam ja radila te opasne izazove? Tipa, da li ste mene vidjeli bio izazov da se ljubiš sa dečkom na pruzi? Da li ste vi mene vidjeli da ja to radim? Ne, nisam. Ja nisam stekla sada, evo u live-u sam u nedelju došla do 40.000 i zahvalna sam jako na tome. Ja mojih 40.000 pratioca nisam na taj način stekla. Kako sam ja to stekla? Stekla sam tako što radim zabavan sadržaj, ne promovišem neke bože me sačuvaj stvari, iznosim svoje stavove, radim što hoću, prirodna sam i ne radim neke bolesne trendove. Ja radim trendove, ali trendove koji su normalni, a ne neke apsurdne bolesne trendove koje mogu da me ugroze, ili ako neko vidi to od mene može da kopira taj moj trend, taj video što sam ja uradila i onda ta osoba da izgubi život. To nikad nisam radila. Ne, bukvalno mislim da zaista to nema potrebe da se radi na TikToku. Ali to bukvalno neko smisli. Ko uglavnom to smišlja? Smišljaju bolesnici. Bolesnici, ja se nadam da ovaj video neće biti predugačak kao moj zadnji video, ali stvarno imam potrebu da o ovome pričam. Bolesnici smišljaju takve izazove, prosto, ne znam, prosto to su njihovi bolesni umovi, sad koji je cilj i to ne želim da zalažem, možda ima hiljadu razloga, ne znam, bolje da ne ulazim u to. I to djeca jednostavno kad vide to, kad vide da je to prošlo neki određen broj lajkova, kao ajde i mi to da snimimo. Međutim, ja dajem vam savjet, vi koji ste takve neke izazove pokušali, naprimjer, evo bio 2021. izazov, tako nešto da se stegne, da stegneš vrat sa kaišem, tako nešto je bilo. Uglavnom, ja vama dajem savjet. Probajte da postanete popularni tako što pratite te dobre trendove. I kada vidite neki takav trend, samo blokirajte.
ako vam padne to na pamet da snimim, kao čekaj, ova veza kaješ oko vrata, to može da ubiješ, tako ja se oči na sebe ubijem. Razmislite malo i ja vas molim, ako već želite da postanete popularni, radila sam video o tome, radila sam video kako postati popularan na TikToku, gde sam sve objasnila kako postati poznat na normalan način, a ne na tako nešto, da skupljate lajkove, followere, komentare, preglede, ne na taj način. Znači, ja sam dala savjet kako da vi pravite normalan, pozitivan kontent i koje su sve cake koje vi možete da uhvatite. Bukvalno, kogod da prati ovo, bitno je da imaš interesantan kontent i da si svoj, i bitno je da prati sve te korake. Znači, kogod da ima, da prati te korake, može da dođe tamo gde sam ja sada na TikToku. A ne uz pomoć tih izazova, bukvalno snimiš taj jedan trend, ajde, okej, okay, snimiš taj jedan trend i zamisli pođe po zlu, zamisli slučajno naudiš sebi. I šta, džabe ti posle to silno snimanje, kada eto, izgubio si život, povredio si se na tako glup, jako bedan način po meni, zaista to je meni jako jadno da neki zaista to rade i ne uključe glavu, uopšte ne razmišljaju, ili neki što je najžalosnije, za te mislim da su onako baš jadni, oni razmisle kao znaju da može loše da se dogodi, ali sve za lajkove, preglede, pa najiskrenije ja bi vam više preporučila da nekog jačeg od sebe, znači da nekog jačeg od sebe prozivate nego da to radite. Ja bi vam više to preporučila, to je, brate, bezbednije nego te gluposti, ti trendovi. Nešto sam isto htjela da kažem, sada sam se malo zapričala i eto, izašlo mi iz glave. Ali uglavnom, da, htjela sam da pređemo na pointu. Bukvalno, kada god sam gledala takve intervjue, takve, ne znam, intervjue gde, na primjer, Barbie Afrika ide i nju ispituju šta ona misli o tim izazovima na TikToku i da li je nekad videla to, ona rekla da nije videla. E sad, slušajte, znači, ona jedina koju sam čula da tako, da na taj način odgovara, znači, i u potpunosti se slažem s njom. Ona kaže, meni to uopšte ne izlazi jer ja to ne gledam. Ja pratim samo fanpage-eve i druge TikTokere i meni izlaze samo plesovi i pozitivne stvari. Isto tako i kod mene. Zašto? Zato što kada vidim nešto što bi ja smatrala opasnom, šta ja uradim? Scrollujem, ne komentarišem, ne lajkujem, ne delim, ne preuzimam na telefon. To su interakcije. I TikTok, čim vidi da ti uradio si nešto, ne znam da li si lajkovao, da li si napisao komentar, čak i hate komentar. Meni hejteri pišu, čovječe, zašto te toliko viđam na For You page? Zato što komentarišeš mi videe, TikTok ne zna šta si napisao, ali misli da se to tebi sviđa. Znači, koju god interakciju dostavite, TikTok je u fazonu, aha, ovakva vrsta sadržaja se sviđa ovoj osobi, ajde da mu preporučimo taj sadržaj. I zato, znači, vi na primjer lajkujete takve videe, može da vam izađe 100 takvih videa. Evo na primjer, ja sam dobar primjer, ali prvo ću da vam kažem, pre nego što vam to objasnim šta je meni izlazilo, prvo ću da vam kažem šta meni sada izlazi. Bukvalno meni sada izlaze POV videi što ja snima na TikToku, to su videi sa magičnim efektima ili video bez magičnih efekata, uglavnom gluma, zatim imam bukvalno da mi izlaze isečci iz filmova, crtaća, serija, plesovi, balkanski TikTokovi, ove balkanske šale, tipa, ne znam, soundovi gde, na primjer, evo, Miljana Kulić nešto priča i neko se snimio uz Miljanin glas. I eto, to su stvari i crtanje i te stvari, to meni izlazi. Meni nijednom ništa loše, ni
nije izašao na TikTok. Dobro, sad što se tiče ovog profila uopšte nije uopšte izlazilo, ali evo, na primjer, kad nisam na prošlom profilu, na prošlom profilu koji su mi banovali, imala sam neke stvari apsurdne koji su mi izlazile, na primjer, Bože me sačuvaj, nekog snimao kako vrši nuždu, znači WC šolju i unutra, znači strašno, to mi je izlazilo, ali sad mi ne izlaze takve gluposti, bukvalno i da mi izađe neka glupost, ja samo to kliknem, ili kliknem not interested ili kliknem blokiraj. Ali uglavnom se desi da kliknem blokiraj zbog toga što čak i ako nekad klikneš not interested, TikTok ti nekad preporučuje, ne znam zašto. Ali uglavnom, šta mene preizlazilo? Mene su prejako kad sam ovaj profil što sad imam iritirali, što jednom sam kliknula da lajkujem neku kao englesku priču, kao to je bila fora kao engleska priča gore, gore kao neka animirana priča, kao nacrtani likovi, kao neke situacije, dole kao kuvanje ili tako nešto. Znači meni se izlazile te kao engleske priče i ja lajkujem tipa part 1 i sačuvam ga u omiljeno da bi mogla da vidim kad izađe part 2, kad se setim da vidim da odslušam tu priču. I meni je odjednom iz čista mira krenula da izlazi na For You page toliko takvih videa i meni je to nerviralo, jer ja sam tad bila samo u fazonu samo balkanski videi, neću strano, neću ništa, i ja sam morala da blokiram. Vi ne znate koliko, ja uopšte nijednog hejtera nikad ne blokiram. Postoje dve osobe koje ne želim da me gledaju pa sam njih blokirala, ali bukvalno nijednog hejtera nikad ne blokiram. Sve blokirane osobe su uglavnom ti engleski profili sa tim pričama na engleskom i te stvari, što mene tad to jako nerviralo, i ja sam bukvalno sam sve to blokirala i više mi ne izlazi ni jedan takav video, hvalim ti se Bože. Tako da ja se nadam da mene telefon, ako me telefon bude prisiškivao i pošalje mi takve videe na TikTok, znači majkem, ja ću da se roknem ako opet budem morala da blokiram 1000 naloga. Uglavnom, ja sam skrenula s teme, znači htjela sam da vam objasnim šta se meni tad dešavalo, i uglavnom, poenta priče, znači niko od tih da kažem stručnjaka, tih ljudi što tako te neke stvari znaju, niko ne kaže to što sam ja reka, ne dajte TikToku nikakvu reakciju, znači ništa, niti like, niti čuvanje u omljenu, niti komentar, niti preuzmite telefon, na telefon taj snimak, niti delite nekom, ništa nemojte da radite ako ne želite da vam takva vrsta kontenta izlazi na For You page, zato što jednostavno bolje sprečite nego lečiti. Ako vam prosto izađe takav neki video, naprosto blokirajte profil i ćao, nećete imati bukvalno nikakvih problema niti išta neće vam uopšte izlaziti. Jedino ako isto kao i kod mene vam izlazi 1000 videa pa morate da blokirate puno naloga, ali skapirali ste priču što se tiče toga. Molim vas, nemojte takve izazove da radite, to je zaista dobro nije, može da se završi štetno po vas, možete, ne daj Bože, da izgubite svoj život, da ne znam, da imate neku povredu do kraja života, znači pu, da ne čuje zlo, što bi se reklo. Mislila sam da će ovo da bude kraj videa, međutim, setila sam se sada šta sam htjela da vam kažem, i ono, kada sam zabogovala nisam mogla da se setim. Setila sam se da vam ispričam što sam čula priču tamo kod Jovane Jeremić, tamo kod nje u emisiji, da vam ispričam tu priču sa Twittera i još jedne teme da se dotaknemo vezane za TikTok. Nadam se da neće ovaj video predugo da traje. Sada želim da bukvalno
sada želim bukvalno da budem što kraće. Uglavnom, što se tiče tog sa Twittera, jedan dečko bukvalno jako je, koliko se osjećam, jako uspešan, roditelji su mu i stan uzeli i jednostavno on je voleo da postavlja tweetove na Twitteru, jel te? I no, bio je zaluđen Twitterom, mnogo je želeo da postane popularan na Twitteru i jednom prilikom su ga njegovi drugari zezali kao on je jedan, on je postavio nešto sa skijanja, pošto on je išao tako na skijanje, postavljao je za tako neke opasne staze, malo opasnije staze, i njegovi drugari su mu rekli taj ima bolji video od tebe, i kao postavio video sa devojkom kako imaju odnose, i sad to naravno da će dobro da malo bolje da prođe nego to njegovo sa skijanjem, jer jete tinejdžeri napaljeni, ono pubertetlije, bubice, i prosto, razume se da će to nekako malo bolje da prođe, i on se tu toliko iznervirao da je, ja mislim, u 3 ili 6 ujutru, ne mogu se setim, došao, uzeo je nož i izbojao je nožem nekog i snimio to za Twitter, i kao on je najbolji video snimio, onako, možete li da zamislite šta ljudi strašno rade za followere, i ti TikTok izazovi, znači užas, sve, mislim, ovo je gore mnogo da ti ubiješ čoveka zbog popularnosti, onako odvratno. Mogu vam raditi što se tiče TikToka, da vam radim video TikTok ubice, ali to ću nekom drugom prilikom, zato što mnogo je jezivo. I što se tiče tog sa Twittera, meni zaista odvratno, jezivo, onako, da vam kažem, znači nemojte da nasedate na takve provokacije, i ako vidite, ako vam neko tako napiše i želite da napravite bolji video, budite u fazonu, aha, sad ću da vidim da smislite nešto bolje, ali ne, čovječe, da ubijete čoveka, smislite nešto kreativno, smislite, ne znam, nešto wow, pokrenite neki dobar serijal. Evo, ja u glavi uvek imam 1000 ideja za 1000 serijala, za razne stvari imam ideje, znači, i to je nikakve opasne stvari. Sad sam pokrenula serijal Kreirajte sa mnom, gde kreiramo, ne znam, kreirali smo mog avatara na Snapchatu, sve i svašta smo radili. Prosto tako zabavne stvari radite, a ne ovako ekstremne, čak i užasne stvari. To zaista uopšte jeste, doneće nekoliko lajkova, ali šta ako, na primjer, ubijete čoveka, završite u zatvoru, više nikad ne možete da objavite ništa dok ne izađete iz zatvora, i šta ste postigli sa time. Isto sljedeće što sam tela da pričam, pošto su se oni dotakli teme kao o TikTok, o tome kako deca kada se nerviraju kada video ne pođe viralno na TikToku. I meni je baka u tom trenutku reka, pa boga mi, i ti si tako nekad malo nervozna, agresivna kada vidiš da ti video nije dobro prošao. I ja sam mislim i sačekam da završe taj deo, da baka odsuše, i onda kažem, aj stopiraj. I ja joj kažem lepo, i sad ću i vama da kažem. Ja, za razliku od tih drugih koji snimaju takve stvari ili koji se uopšte ne trude, ja se trudim, nekad ostanem do 3 ujutru snimati. Znači, držem šminku do 3 ujutru, jedva gledam na oči, ali snimam, trudim se maksimalno što mogu, zato što nemam toliki broj pratioca da mogu da tek tako odjednom se bam povučem na neko vreme i uopšte ništa da ne objavljujem. Ali uglavnom, znači, ja se za razliku od takvih trudim, i normalno je da se nekad iznerviram, očekujem puno nekad od nekih videa, i normalno nekad se iznerviram, jao, zašto mi ovo nije dobro prošlo, kapirate? Tako da i to sam sada razjasnila. Sad šta ja mislim o tim emisijama gde se priča o takvim stvarima? Apsolutno ništa, jer znam ja da meni to ne izlazi, da ja to ne snimam, bukvalno meni to uopšte ne interesuje da to slušam. Žao mi kad čujem da se takve neke stvari dese, ali zaista da slušam o tome kada znam da ja to ne snimam, da ja to ne gledam, čemu, čoveče, čemu, kada ja uopšte nisam nenormalna da tako nešto napravim.
Nadam se da sam pokrila sve u ovom videu. Mislim, ja ne mogu da kažem sada, nadam se da vam se ovaj video svidio. Mislim, nadam se da sam u pravu što se tiče ovih stvari, pišite obavezno u komentarima. Ako niste, evo, možete da lupite subscribe, like, ne znam više što pričam, za još kontenta, u buduće naravno, što više pozitivnog kontenta, mora nekad ovako i neka malo ozbiljnija tema, jer nije sve pink i shine i nije sve jednostavno roze poze i da bude onako sve happy. Znači, to je meni, to je, ne znam, svi ti koji prave kao neki prekrasni pink bubble i ne pričaju o tako važnim temama, ne znam, meni je to zaista glupo da ljudi izbjegavaju da posvete pažnju ovakvoj nekoj temi. Ja sam prosto morala, kao da sam osjećala dužnost da ovako nešto snimim. Ok, to je bilo to od ovog videa, mi se vidimo u sljedećem videu. Sayonara!